stagnați. Svi koji ste do sad niste pretplatili, imate priliku. Pretplatite se na naš kanal i pogledajte naše pozitivne videe. Pozdrav. Pozdrav. Ćao ljudi, evo nas opet. Eto, da kažemo da imamo vlog od našeg Kladića grada Kladića do arene. Vidjet ćete svi, vi ćemo prolaziti. Idemo na jedan zasluženi odmor u jednom lijepom apartmanu. Tako, vidjet će se vlog naš. Šta drugo reći, pobjegao nam je tramvaj pred nosom. Al dobro. Da, sad čekamo drugi, sad je za 4 minute. Yes. Nadam se. Prvi je 11 za 2, 12 za 17:15 i onda smo mi četvrta, sad smo za 4 minute, a ljudek i mi se vidimo u tramvaju. Da. Čao. Pa, čao. Evo mi smo upravo... Prvo ušli u četvorku, u tramvaj. I sad se vozimo do arene. Do Sava. Do čega? Do Save, tako je. I onda idemo tamo na... Na busek. Do arene. E onda ćemo vam se u busu javiti još di ćemo, što ćemo. E onda kad dođemo pred grad, naravno to ne smijemo snimat. Javit ćemo vam se kad izađemo iz busa. Nisam stigla. Da smo stigli i onda kad sve razriješimo formalnosti, onda ćete vidjeti dalje. Javimo da vam se dalje. Da, tako da znate šta smo da radimo. Tako je, onda smo krenuli. Tako, tako da. Jedva sam se prešao taj trenutak. I ja isto. Pićemo super, vratno nas pratite, tako naš. Da. Vidimo se. Vidimo se. Evo nas sredi. U busu smo, prvo. I čekamo da krenem. Idemo s njim do arene. Bili smo u